Ćao! U ovom videu pričat ćemo o ISO, ili kako bi Englezi rekli, ISO. Osetljivost filma ili digitalnog senzora na svetlost naziva se ISO. Brzina zatvarača i blenda fizički blokiraju svetlost koja stiže do senzora, a ISO kontroliše koliko je sam senzor osetljiv na svetlost koja dolazi do njega. Ukratko, što je veći ISO, naša fotografija biće svetlija. Veći ISO nam omogućuje da fotografišemo na mestima gde nemamo puno svetla, ali to dolazi sa cenom, tako reći. Na visokim ISO vrednostima, na našim fotografijama ili video snimcima, pojavljuje se digitalan šum u vidu zrna. Pored toga, detalji se smanjuju, a ni boje nisu jasne kakve treba da budu. Na kvalitetnijim aparatima, često se ovaj broj može povećati do nekog velikog broja, bez nekih problema. Ali ja recimo ISO podižem samo kada baš moram. To je sve za ovaj video i mi se iskreno nadamo da vam se video dopada. Za više saveta i ideja zapratite nas.